Mesto gde se spajaju Vasina i Francuska ulica je ujedno i polazna tačka mnogih predstava. Kolevka kulture je i ove nedelje iznedrila još jedan komad za koji će se u narednom periodu tražiti karta više. Velika scena Narodnog pozorišta proteklog utorka bila je rezervisana za premijeru, a evo i prvih utisaka nakon gledanja ove tragične porodične sage. Ovaj roman će uvek biti aktuelan, na sreću ili na žalost, zavisi s koje strane ove posmatramo stvari, ali uvek je aktuelan i nažalost govori o tom nekom stradanju, o nekom tom stradanju našeg naroda kroz neko pogrešno tumačenje i učenje i srljanja u istoriju i kreiranje istorije kako god da je ona. 7 godina sam osetio komunizam, to je dobro, što je bio već komunizam na izmaku, a sam doživio sve ono posle komunizma što je došlo i to jako intenzivno i tako da što se toga tiče imao sam materijala i iz ličnog iskustva da prosto doprinesem određenim emotivnim scenama i na ovoj predstavi. Mislim da je on otišao možda malo dalje, da nije u pitanju pečat vremena, nego je u pitanju jedan narod koji ima određene genetske kodove i programe koji se ponavljaju iz generacije u generaciju. I to nije pitanje vremena, to je pitanje večnosti. Desila se divna, velika predstava, puna sam utisaka, ja sada bježim u malo tišine da to posvežim. Reč je o adaptaciji jednog od najznačajnijih dela savremene srpske književnosti, kultnog romana Slobodana Selenića Očevi i oci, u kome se prepliću porodična i društvena drama jedne epohe. Ja sam zaista uživala. To i aplauz da vam mogu da pokaže koliko je publika jeste uživala. Jedna sjajna predstava. Mnogo mi se sviđa što eto mogu da vidim i neke nove mlade glumce i lica na sceni Narodnog pozorišta i to me ujedno jako raduje. Utisak mi je da smo napravili dobru predstavu. To imam utisak da smo napravili dobru predstavu i osjećam se lepo na sceni i to je ono što je najvažnije. Nemam grč, nemam problem sa tim šta hoćemo da kažemo, jednostavno sve je vrlo jasno i to je ono što je divno, samo sad čekamo da vidimo koliko ćemo puta mesečno da igramo, to je sve. Komad je protkan izuzetnim emocijama, iskustvom i pogledom na teme koje povezuju realne i mitske situacije, što na neki način dodatno upotpunjuje ovu predstavu. Zato kupite svoju kartu na vreme i uživajte u novom komadu koji je na repertoaru Narodnog pozorišta.